i skup će ove godine obuhvatiti svega 40 učesnika. Oko 40 učesnika je za sada, ali su među njima izuzetno značajna i uvažavana imena koja će, nadam se, ne samo saopštavanjem radova, već prvenstveno kroz jednu kvalitetnu diskusiju, kroz raspravu, doprineti nekim nalazima koji će biti korisni za ugrađivanje u neke društvene vrednosti.